Dobrodošli. Dobrodošli natrag u stvari. I dobro veče. Ovo je četvrti panel danas, konačni, za ovaj dan. Druga perspektiva, dakle, Srbija, jugoistočna Evropa, stabilnost i prosperitet transatlantske zajednice. Imamo odličan panel ovde, kao što možete vidite. I oko sat i po da pokrijemo mnogo toga. Dakle, da ako ste pratili, znate koje su osnovna pravila, ona ostaju ista. Započet ćemo sa komentarima od svih naših cenjenih govornika. Recimo 5-6 minuta. Onda ćemo malo da razgovaramo, da damo priliku govornicima da pričaju jedni sa drugima i da onda 90 minuta razgovaramo o ovoj veoma važnoj temi. Ići ćemo redom govornika kako su navedeni u programu. Dakle, prvi je gospodin Mark Di Paolo, direktor direktorata za izgradnju obrambenih kapaciteta iz odeljenja za operacije NATO. Onda je general Ben Hodges, on je u Centru za analizu evropskih politika i bivši komandant dakle, američkih snaga u Evropi. Onda ambasador Lazar Comănescu, član naučnog saveta novog strateškog centra u Rumuniji i bivši ministar spoljnih poslova Rumunije, Goran Svjelanović. Dobrodošli. Bivši ministar spoljnih poslova Srbije i Crne Gore. I na kraju njegova ekscelencija Ratko Vlajkov, sadašnji ambasador Bugarske u Srbiji. Volio bih samo da ukratko se osvrnem na neke od anketa CESID-a koje su ranije predstavljene danas. Neću previše vremena da potrošim na to, ali hoću samo da se fokusiram na par stvari koje mislim da nam mogu pomoći tokom našeg razgovora. Dakle, nikoga ne iznenađuje, pričali smo o tome već. Stavovi prema NATO u Srbiji je ostao negativan i to se nije promenilo tokom godina. Ovo iznenađuje. Većina Srba nije uzbuđena da se pridruži NATO. Mislim da 54% ima negativan stav prema organizaciji. Međutim, ako pričamo o saradnji između Srbije i NATO-a, jezda je samo 14% ima pozitivan stav, 57% ima neutralan stav. Mislim da nije, da možemo da dopustimo sebi da budemo malo optimistični i da kažemo da tu postoje neke prilike da se promene stavovi i percepcija. I najzad, kada pogledamo pitanje o izvoru, dakle, izvoru informisanja o NATO-u, 31% je pričalo o porodici i prijateljima i 41% je rekao da nisu obavešteni o odnosima sa NATO-om. Dakle, možemo da gledamo to kao da je polu prazna ili polu puna čaša. Zavisi da li ste pesimista ili... Ako ste pesimista, možete da kažete da ne radimo svoj posao kako treba, da obaveštamo ljude o značaju NATO-a i odnosa sa NATO-om, ali mislim da ima mnogo činjenica, da ima mnogo ljudi koji nisu obavešteni je velika prilika. I volio bih da otvorim razgovor o transatlantskoj zajednici, o budućoj bezbednosti i stabilnosti. Gospodine Di Paolo, izvolite. Dobroveče svima. Mi smo danas poslednji događaj. Drago mi je što mogu da budem ovde sa zajednicom koja je najviše stalo do transatlantskih odnosa i odnosa NATO-a i Srbije. Ja sam Mark Di Paolo, znam da neki od vas, znam neke od vas, ne sve, ja upravljam portfolijom civilnih programa za saradnju sa partnerima NATO-a, među kojima i Srbija. Sigurno sam da ste čuli već nekoliko govornika iz NATO-a danas koji ističu
naše mišljenje da je jaka, stabilna i demokratska Srbija važna za stabilnost Zapadnog Balkana. I što je jača saradnja, to su stvari bolje za NATO i za Srbiju. Pričat ću o tome konkretno, dakle pričat ću o praktičnoj saradnji. Srbija se dobrovoljno učlanila u Partnerstvo za mir, program NATO, 2006. godine i prethodnih 14 godina razvijamo našu praktičnu saradnju i želim da kažem da ovo je dvosmerna ulica. NATO pruža savete i podršku Srbiji u oblasti interoperabilnosti, planiranja i reformi odbrane. Postoji dosta naučnih oblasti upravljanja krizama, mnoge oblasti, a u isto vreme Srbija doprinosi međunarodnom miru i međunarodnim misijama Evropske unije i Ujedinjenih nacija u nekim od oblastima kao što su Centralnoafrička republika i Somalija i neke druge teške zemlje. Srbija ulaže velike napore i mislim da je to povraćaj na investicije NATO i na investicije Srbije. Srbija je takođe sarađivala sa NATO-om i sa njegovim saveznicima na obuci iračkih vojnih lekara od 2017. NATO je tada zaista pokušao da ponovo uspostavi svoje prisustvo u Iraku i Srbija nam je pomogla na tome. I sada sa smanjenjem broja američkih snaga u Iraku, dobro smo pozicionirani da pomažemo da doprinosimo bezbednosti tamo. To je bilo uz pomoć Srbije. Tako da i ovo i dajemo i dobijamo. Tako da to je kako partnerstvo treba da funkcioniše. Još jedan primjer jeste to da Srbija i NATO rade zajedno na programu koji se zove DEEP, koji je za unapređenje obrazovanja u oblasti odbrane. Ovaj DEEP program pomaže partnerima da unaprede ono što šta uče i način na koji uče u odbrambenom obrazovanju. Srbija ima već dobro razvijen ovaj sistem, ali da bi mogla se suočava s izazovima 21. veka, ona sa nama sarađuje na tome da ostane u toku. A za uzvrat je Srbija doprinela sličnim naporima NATO-a u drugim zemljama, poput Jermenije, tako da ovo je jedno obostrano korisna razmena. Srbija doprinosi isto slično NATO programu izgradnja integriteta. Pomogli su nam u Jermeniji. Kontinuirana praktična saradnja gradi poverenje i povezanost i dovodi do drugih koristi, neke od kojih ne možete ni da predvidite. Volio bih samo da se vratim na program DEEP za reformu obrazovanja u oblasti odbrane. Evo, dakle, u Češkoj postoji centar, institut za istraživanja nuklearnih i hemijskih oblasti. Oni sarađuju sa Srbijom od 2017. u sklopu programa DEEP. Kada je u martu pandemija počela da se pokazuje, ova saradnja je pomogla Srbiji i Češkoj da sarađuju na razvoju zaštitne opreme za pandemiju. I ta saradnja je naglašeno u mnogim srpskim medijima i na NATO sajtu. Srpsko osoblje i osoblje NATO sarađuje redovno. Mislim da je ovo obostrano korisno i to se vidi i kroz NATO vojnu kancelariju u Beogradu. Želim da istaknem da postoji dugoročna i veoma solidna radna veza između srpske vojske i KFOR-a. Tu NATO i Srbija rade zajedno u ovom regionu i da stvari ne bi mogle da se otrgnu kontroli. NATO i Srbija sarađuju na oko 100 partnerskih aktivnosti svake godine. Bilo je interesantno kada sam video rezultate ankete za 2020.
Video sam da srpski građani vide pozitivno praktičnu saradnju. Dakle, oni praktičnu saradnju vide duplo pozitivnije nego NATO kao apstraktnu organizaciju. Ako ih pitate o NATO-u, postoji dosta skepse, ali mnogo je manje kada pričamo o praktičnoj saradnji. Ali ti brojevi jesu mali i niski i potrebno je da se oni povećaju, ali jasna je poruka. Prava, praktična saradnja pomaže ljudima da razumeju namere NATO i gradi poverenje i moramo to da radimo. Tako da ukratko ću samo da kažem nešto o nedavnoj odluci Srbije da privremeno suspenduje odbrambenu saradnju i aktivnosti sa svim svojim partnerima. Prvo, NATO poštuje odluku Srbije. Nadamo se da ćemo nastaviti saradnju čim se završi period suspenzije, ali razumemo zašto je odluka doneta. Razumemo da nije bila protiv NATO-a. Želim da istaknem i da je ovo suspendovanje nešto što nije uticalo na naš politički dijalog, pa čak i na naš vojni dijalog. Mi smo u redovnom kontaktu, između ostalog, kroz Vojnu kancelariju za vezu u Beogradu i kroz misiju Srbije pri NATO. I naša misija KFOR, koja ima 3.500 vojnika, nastavit će da pomaže da se održava sigurno i bezbedno okruženje na Kosovu u skladu sa mandatom Ujedinjenih nacija i nastavit će da održava svoj operativni kontakt sa Vojskom Srbije kao što je već definisano. Mislim da je taj odnos dobar i profesionalan. Srbija učestvuje u 30-ak različitih naučnih programa sa NATO-om. Oni su u potpunosti odvojeni od razvoja vojnih sposobnosti. Ovo su akademici iz svih zemalja koji dolaze da rade zajedno na našim problemima koji se odnose na energetiku, na odbranu od radioloških, hemijskih oružja, sajber odbrana, bezbednost ljudi i tako dalje. Saradnja je značajna. NATO ceni ovu saradnju i zato što se osjećamo da dobijamo isto kao što i dajemo. I mislim da su obe strane spremne da nastave odbrambenu saradnju čim to bude moguće, nadamo se u martu. I već razmatramo plan saradnje za 2021. i 2022. i planiramo vežbu između Srbije i NATO za sledeću godinu. Tako da ću završiti sa ovime. Odnosi i partnerstva nikada nisu statični, oni su dinamični, svi smo fleksibilni i očekujem da će naša saradnja da se nastavi i da ćemo nadoknaditi svako kašnjenje i nastaviti produktivan odnos. Hvala puno. Hvala CEAS-u na tome što je ovo organizovao. Velika je čast biti ovde sa mojim kolegama. Ovo su zaista izvanredni komentari. Rekli ste reči, bar na pet puta, prestao sam da brojim posle petog puta, ali mislim da je sve što ste rekli zapravo veoma važno, jer su ti praktični aspekti stabilnosti i prosperiteta ono što direktno utiče na ljude u njihovom svakodnevnom životu i to je nešto što, na što bi se nadovezao dalje tokom ove debate. Dakle, pomenuli ste pre svega tu praktičnu saradnju, da je ona popularnija od uopšte NATO-a kao organizacije. Dakle, kako da to promovišemo i kako da to utiče na svakodnevni život građana? Možda bi o tome trebamo da detaljnije porazgovaramo. Dobar dan, generale Hodžis. Lepo vas je opet videti. Da, hvala ti, John. Odlična je prilika govoriti nakon Marka Pola, jer je on se fokusirao na veoma praktičan, realistički pristup. I ja ga lično smatrao veoma pozitivnim i optimističkim pristupom ovoj problematici. Moram bi da kažem da sam jako ponosna na Jelenu Milić. Ona je neverovatna osoba. I veoma hrabra osoba
i mislim da to što ona i CAS rade, organizujući ovu NATO nedelju svake godine, je veoma važno da bi svi zajedno mogli da se fokusiramo na buduću saradnju umesto da se da ostajemo u prošlosti. Dakle, hteo bih da zahvalim Jeleni. Znam da nije lako. Naravno, od ključnog značaja što ima podršku NATO, ali svaka misija mora da ima svog lidera, a to je u ovom slučaju Jelena i njen CAS. Ovo je era velike konkurencije snaga i ta konkurencija, s druge strane, isprečava neke ozbiljne sukobe zato što morate da održavate konkurenciju u ekonomiji i u tehnologiji, a ne samo u smislu vojske. I kada se takmičite u sferi informacija, u ekonomskoj sferi, u političkoj sferi, a ne samo u sferi vojnog naoružanja, vi zapravo skrećete pažnju da je ovaj region nešto što vam je značajno, kome posvećujete pažnju, i to smanjuje potencijal za sukobe, zato što potencijalni suparnici neće napraviti grešku da misle da nikom nije stalo NATO, nije stalo Zapadu, nije stalo do Zapadnog Balkana. Dakle, ukoliko se ne takmičimo za region kao što smo to radili u Kaukazu ili u Ukrajini, sve dok maltene nije bilo prekasno, ili neko će drugi uskočiti, Rusi, Kinezi. Dakle, u tom smislu moramo da se borimo za Balkan. Ne samo zato što je to deo Evrope, već zato što je to stražnja vrata regiona Zapadnog, Crnog mora. Dakle, a tu se odvija najveći sukob, najveća konkurencija između Kineske komunističke partije, Rusije i Amerike. I u tom smislu Srbija je najznačajnija zemlja za balkanski region. Svaki učesnik u ovom regionu ima čitav spektar istorijskih žalbi, tužbi, kuknjave. Jer ja kada sam bio u ovom regionu u organizaciji koja je s tom trenutku zvala SEC-EAR ispred NATO-a, i tada sam naš komandant obratio svima i rekao, slušajte, možemo naučiti iz istorije, ali ne samo da ostanemo zakopani u istoriji. Dakle, moram da kažem da moramo da se okrenemo diplomatiji, ekonomiji, politici. Moramo da pristupimo Srbiji i Prištini i Beogradu i Kosovu, dakle, ostavljajući malo prostora da sami donesu neke odluke, dajte liderima prostora da sami dogovore, nemojte im zacrtavati nekakve crvene linije i davati zadatke, već dozvolite im da oni sami pregovaraju o problematičnim stvarima u kojima moraju sami doneti odluku. Dakle, nemojte im držati lekcije niti zacrtavati crvene linije, jer mislim da je već bilo suviše spoljnih uticaja bez ikakvog pozitivnog rezultata. Dakle, nažalost, postoje i zemlje i pojedinci koji se koriste od tog kontinuiranog kaosa, možda ajde ne kažemo baš kaosa, ali nerešenih pitanja. Sjedinjene Države moraju da koordiniraju zajedno sa Evropskom unijom kad je reč o rešavanju svih ovih problematika. Drago mi je što naša ambasada je veoma aktivna, da je ova administracija se naporno trudila da razbije neke od tih ćorsoka u koje su pregovori upali, ali s druge strane moramo takođe dati pravo i Evropskoj uniji, s obzirom da je ovaj Zapadni Balkan deo Evrope, da i ona vodi jednu od odlučujućih reči u svim ovim pregovorima. Srbija 2020. godina nije Srbija 990-ih. To je nešto što se stalno ponavlja kao poruka. Prošlo je dve decenije, dakle, od 90-ih i svi bi trebali da razmišljaju o Srbiji u kontekstu 20 godina 21. veka.
Ali, s druge strane, ni Sjedinjene države nisu ista zemlja kao pre 20 godina, niti je to ostatak Evrope. Dakle, moramo da se bavimo pitanjima onakvima kakve su oni danas, a ne kakve su bile pre dve decenije. Kad je reč o informacionom prostoru, moramo da se suočimo sa dezinformacijama i lažnim vestima koje su tamo plasirane. Ne pričam samo o ovome, o siromašenom uranijumu, koji je naravno kompletno lažna vest, koja je više puta demantovana od strane eksperata, međutim, još uvek je nekako prisutna i još uvek javnost veruje u nju. Dakle, imamo obavezu, kao i lideri u Srbiji imaju obavezu da konačno ućutkaju tu priču. Nema nikakve svrhe nastavljati sa tom lažnom pričom koja stalno otvara rane. Rusija koristi pravoslavnu crkvu kao oružje, naravno to nije novost, kao u vreme careva crkva je bila jedan od alata za strateške ciljeve, dakle moramo u tom smislu da budemo otvoreni i da to otvoreno kažemo. Kremlj ima nula potrebe da pokrene stvari sa mrtve tačke, ovde na Balkanu njima odgovara ova situacija. Oni žele da na Zapadnom Balkanu i dalje budu nemiri, da ovaj region bude nestabilan. I stoga stalno ometaju Srbiju i srpsku budućnost u evropskim okvirima. Kad je reč o vojsci, o vojnom domenu, to je veliki izazov. Svaka zemlja ima odgovornost da sačuva svoje stanovništvo i svaka zemlja mora da se ili uskladi sa određenim savezima i učlani u njih ili ne, da nabavi od nekog oružje s jedne strane ili s druge strane ili ne. Dakle, srpska država je donela odlučujuću odluku da zamrzne sve vojne aktivnosti, vojne vežbe na međunarodnoj osnovi. To je učinila pre svega zbog vojnih vežbi sa Rusijom, ali moramo da skrenemo pažnju Srbiji da mora da donese odluku da li želi da bude Venecuela Evrope, da nema nijednog drugog partnera, nijednog drugog saveznika sem Rusije, što je ono što je Venecuela uradila i od toga izvukla iz nikakve koristi. Imamo sad situaciju Jermenije. Mnogi u Evropi kažu, eto, Jermeniju je izneverila Moskva, napustila ih je Moskva. Da li stvarno hoćete da se nađete u takvoj situaciji da vam Moskva bude ključni bezbednosni partner? Da kažem par reči o KFOR-u, zaista sam veoma ponosan što je NATO i sve zemlje članice NATO-a su podržale opstanak KFOR-a na Kosovu, kad sam ja bio komandant američke snage u Evropi, vodeći američki, odnosno kosovski političari i srpski političari su mi jedni i drugi skretali pažnju da KFOR ne sme da bude povučen sa Kosova, da je KFOR jedino sidro stabilnosti za ceo region i zapravo bilo je tam na terenu samo u brojnom pogledu veoma malo ljudi, to su bile relativno male vojne snage, međutim već samo njihovo prisustvo na terenu je bilo od ključnog značaja i pružalo je nade za održanje mira i stabilnosti u celom regionu. I znam generala Simovića već više godina, on je izvanredan lider, izvanredan vođa i čini sve što je u njegovoj mogućnosti da predvodi srpsku vojsku na adekvatan način. Video sam srpsku vojsku u Nemačkoj, u Hohenfeldu, na vojnoj vežbi koja se tamo održavala i zamolio sam ih da se slikamo zajedno. Oni su rekli naravno. I jedan od njih je oko vrata imao arapsku maramu koju obično nose vojnici koji su služili na Bliskom istoku kako bi skrenuli pažnju da su služili u Iraku ili Afganistanu. Pitao sam, moj prijatelj general Simović bi voleo ovu sliku.
I istog trenutka ovaj mladi vojnik je skinuo tu maramu jer je znao da to neće baš biti nešto što bi general Simović cenio, ali sam se nasmeo jer bi to pokazalo da izuzetno cene generala Simovića i da je to čovek koji zaista ima neverovatno puno iskustva u predvođenju pešadije i u tom smislu siguran sam da će i Srbija biti u stanju da se izbori sa svim izazovima koje se suočava u svakom pogledu, i političkom, i ekonomskom, i vojnom. Najveće šanse za mlade u Srbiji su zapadne integracije, jer to otvara mogućnost za poslove, investicije, unapređenje infrastrukture i već je puno koraka preduzet u tom pravcu. Mini Schengen je odlična ideja i Sjedinjene Države u tom smislu moraju da sarađuju sa Evropskom unijom i Evropska unija ipak ovde vodi glavnu reč. Srbija mora da ispuni očekivanja Evropske unije u pravcu daljih integracija. Mi treba budemo, dakle, spremni da damo šansu Srbiji da preduzme sve odgovarajuće korake, jer ukoliko ne pomognemo Srbiji da dalje krene koracima u pravcu evropskih integracija, Kina tu da uskoči u svakom trenutku. Hvala, generale. Pokrili ste dosta toga i nadam se ću uspeti da se nadovežem na te stvari koje ste spomenuli. Dakle, pitanje je, ne bi trebalo da nas istorija vodi, ali bi trebalo da nas informiše. Treba da vidimo kako možemo da prevaziđemo to da gledamo sve kroz perspektivu 90-ih, jer to je ono što utiče i dalje na lidere u regionu. Kako da se oslobodimo tereta prošlosti. Sad, tim želim da se okrenem ambasadoru Komanescu, da... Dobar dan svima. Želim da se zahvalim Centru za evroatlantske studije i Jeleni Milić na tome što smo pozvali na ovu Beogradsku NATO nedelju. Velika mi je čast da budem deo takvog događaja i ovakvog panela, pored ovako cenjenih govornika. Pre svega, voleo bih da pohvalim centar na tome što je uspeo da organizuje ovu konferenciju, uprkos tome što uopšte nije lako organizovati ovako važne sastanke u ovim trenutnim okolnostima koje su uzrokovane pandemijom. Zadatak našeg panela je, dakle, imajući u vidu da smo vremenski ograničeni, probat ću da se ograničim na samo nekoliko stvari koje meni izgledaju kao najvažnije za teme o kojima pričamo. Prva stvar koju sam primetio jeste da kada razmatramo sigurnost, bezbednost, prosperitet u ovom konkretnom regionu Zapadnog Balkana, postoji nekoliko uglova iz kojih se ovo može uraditi, od kojih mi neki izgledaju kao najrelevantniji. Prvi jeste pogled iz samog regiona, uključujući percepciju uloge svake zemlje u regionu i odnose tih zemalja. Drugo jeste pogled iz okolnosti, iz neposrednog okruženja. A treće jeste, kada su u pitanju je pogled globalnih aktera ili međunarodnih organizacija, što se nas tiče najviše, kada su u pitanju Evropska unija i NATO.
Ja ću da ograničim svoje komentare na treći aspekt. Dakle, značaj Zapadnog Balkana za Evropsku uniju i NATO. I značaj ove dve organizacije za zemlje u regionu. Pre toga voleo bih da istaknem da kada pogledamo ovu sliku iz bilo kog od ova tri ugla i kada pogledamo sve zemlje u ovom regionu, mesto i uloga Srbije je posebno značajna. Govornici pre mene su već istakli značaj Srbije. Što se tiče NATO-a i Evropske unije, prvo ću da pričam o Evropskoj uniji. Činjenica da svih šest zemalja u regionu ima prioritet, vrhovni prioritet da se učloni u Evropsku uniju, to govori o značaju Evropske unije za te zemlje. S druge strane, mislim da je potrebno da istaknem da je potpuna integracija Balkana u Evropsku uniju nešto što nije samo u interesu, već je potpuno neophodno za Evropsku uniju. Kada je u pitanju njena bezbednost i naročito njena sposobnost Evropske unije da postupa u jednom globalnom smislu. Ako pogledamo mapu Evrope i ako pogledamo sve veću konkurenciju oko ovog regiona, među važnim neregionalnim akterima kao što su Kina i Rusija, evidentno je koliko je važno da zemlje Zapadnog Balkana postanu članice Evropske unije. I uprkos tome, mislim da svako prepoznaje da je ovaj proces do sada bio veoma spor. 17 godina nakon Solunske strategije i dalje ni jedna zemlja nije, odavde nije članica Evropske unije. Međutim, nedavno je bilo nekih dešavanja koja su dovela do opreznog optimizma. Ovog marta Severna Makedonija i Albanija su započele pregovore za pristupanje. Takođe, mislim i na berlinski proces i mislim na dešavanja u vezi sa dijalogom Beograda i Prištine. Takođe, želim da istaknem da i sa strane Evropske unije i svake zemlje u regionu postoji potreba da se uradi mnogo više. Same zemlje kandidati moraju da unaprede svoje napore pojedinačno, kada je u pitanju vladavina prava, ali kada je u pitanju okvir regionalne saradnje, jer ova saradnja treba da bude intenzivnija. Gledam svog starog prijatelja Gorana Svilanovića. Kada su u pitanju EADRCS ili zajedno regionalno tržište, jedna stvar što se tiče svake zemlje u regionu, koja se direktno odnosi na tu rastuću konkurenciju između globalnih aktera, važno je da ove zemlje kao kandidati za pristupanje u Evropsku uniju da se usklade i da se asociraju sa
stavovima koji deli Evropska unija, posebno kada je u pitanju uloga Evropske unije kao jednog globalnog aktera. Što se tiče same Evropske unije, tu postoji potrebna je mnogo veća akcija i podrška za zemlje u regionu. Evropska unija treba da bude jasno, veoma svesna činjenice da produbljivanje Evropske unije, što neke članice kažu da je najveći prioritet, a da je samo proširenje sekundarni prioritet, mislim da je to pogrešan pristup. I produbljivanje i proširenje su procesi koji treba da se odvijaju istovremeno. Druga stvar koja se opet tiče Evropske unije jeste da mislim da je važno da Evropska unija i zemlje članice u najvećoj meri podržavaju i podstiču zemlje u regionu da učestvuju u postojećim projektima Evropske unije, bilo da su to u pitanju projekti Evropske unije ili regionalni projekti. Kada je u pitanju inicijativa Tri mora, mislim da je to nešto što bi trebalo da, gde bi trebalo da budu uključene i zemlje u regionu, a ne samo članice. Na prethodnom sastanku sam čuo da je general Hodges rekao koliko je Dunav značajan kao veza za spajanje Crnog mora i Jadrana. I hoću da dodam da jedina stvar koja nedostaje jeste autoput. Jedina stvar koja nedostaje u toj vezi jeste 100 km autoputa između Beograda i Temišvara. Ovo su projekti koji bi imali korist, ali je potrebna značajna podrška, veća podrška od strane Evropske unije. I mislim da bi to pomoglo svim članicama Evropske unije i da bi svima koristilo kada bi Zapadni Balkan tu pristupio. I ima jedna stvar koju želim da naglasim. Čini mi se da kada gledam u prethodna iskustva, da bi bilo prikladno da članice Evropske unije koje se graniče sa Zapadnim Balkanom, mislim, znam da postoje osetljive tačke i da postoje pitanja koje nisu rešene, ali pristup zemalja članica, pristup tim nerešenim pitanjima bi trebalo da bude konstruktivan, a ne da ima cilj da otežava zemljama da se približe Evropskoj uniji. I treća i konačna stvar koju želim da kažem jeste da posljednji komentar koji imam odnosi se na NATO i transatlantsku vezu. Jedan veoma važan aspekt jeste da napredak ka evropskim integracijama Zapadnog Balkana treba da bude u skladu sa očuvanjem i daljim jačanjem transatlantske veze. Treba uzeti u obzir i da pristup zemalja u regionu u vezi sa NATO-om treba da bude usklađen sa pristupom Evropske unije. Tri zemlje su već članice NATO-a, a druge tri možda ne traže ili ne mogu trenutno da pristupe. Ali kao što je Mark Di Paolo rekao, i u potpunosti se slažem sa time, mislim da postoje praktične prilike za saradnju između alijanse i zemalja u regionu. I mislim da uprkos onome što se dešava od 99.
činjenica da postoji jedna kancelarija NATO-a koja efikasno funkcioniše kako treba, mislim da to govori dosta toga o tome da postoje prilike koje treba iskoristiti i treba da gledamo unapred da vidimo šta nam budućnost može ponuditi. Ovo je moj poslednji komentar. Veoma je važno da postoji prava sinergija između NATO-a i Evropske unije i između Evropske unije i SAD-a u pogledu Zapadnog Balkana. Način na koji su Evropska unija i NATO razvili saradnju sa Zapadnim Balkanom pokazuje da je to urađeno, dosta toga je urađeno, ali postoji još prostora. Ja sam optimističan i imam razloge zašto sam optimističan. Ako pogledamo poruke iz Brisela i poruke sa druge strane Atlantika, druge nove administracije koje se formira u Vašingtonu. Hvala gospodine ambasadore, drago nam je što ste završili svoj govor na jedan pozitivan način, pozitivnom porukom i siguran sam da će se i drugi nadovezati na ono o čemu ste govorili, o tom vakumu koji postoji na Zapadnom Balkanu i koliko je važan odnos sa jugoistočno-evropskim susedima. Pitaću sada gospodina Gorana Svilanovića da nam se pridruži. Hvala, ali mislim da bi trebali da damo reč gospodinu Marku Čadežu, koji je zapravo predsednik Privredne komore Srbije, koji je zapravo jedan od osnivača ideje o mini Šengenu, tako da bi ja rađe da se nadovežem na njega. Tako da, Marko, evo ja ti prepuštam reč. E, hvala što ste me spasli. Izvolite. Hvala Gorane. Hvala domaćinima što su me pozvali da vam se obratim i da govorim o ovim najnovijim inicijativama koje bi trebala da približe sve zemlje regiona jedna drugoj i da se postavi nešto što smo nazvali jedinstveno regionalno tržište balkanskih šest zemalja. Ideja koju smo eto nazvali mini Schengen, možete je zvati inicijativom šest zemalja, kako god je to nazvali, to je zapravo zamisao da okupimo sve ljude u sferi biznisa i privrede kako bi svi zajedno imali privrede koje su održive, koje mogu da ubrzano rastu i da budu entitet koji je spremna da prinese Evropske unije, a ne da joj otežava dalji razvoj. Dakle, postoje dve strane ove priče. Jedna strana je objedinjavanje regiona, pokušaj da razrešimo sve sporazume, da imamo jedan za istinsko regionalno tržište koje će biti otvoreno za sve poslovne ljude, da sarađuju u jednoj klimi koja im omogućava da rade bilo gde u regionu, bilo gde u ovih šest zemalja. I to je nešto ka čemu idemo ubrzano kroz različite inicijative. Jedna od njih je, dakle, se odnosi na carinu bez papira, prepoznavanje dokumentacije, fitosanitarne dokumentacije među zemljama, radne dozvole, diplome. Dakle, pokušavamo da sve to sinhronizujemo i ujedinimo, dakle, da ukoliko se radna dozvola izda u Srbiji, ona je prepoznata u svim drugim zemljama, što omogućava i robama i uslugama da se kreću brže, da se ljudi kreću bez granica, da objedinimo finansijsko tržište, jer samo na taj način naše kompanije, naše privrede će biti interesantne za spoljne investitore, dakle, spoljne direktne investicije, jer to je nešto što želimo da promovišemo za sve zemlje regiona i na taj način ćemo svi biti privlačni.
Mi imamo sad sve veće spoljne direktne investicije u Srbiji, a i ostalom i u regionu, ali ne možemo da kažemo da smo pojedinačno uspešni, da ćemo to biti kao region, jer mi želimo da prodajemo region kao celina. Da bi iz vaše perspektive, spoljne perspektive, to razumeli, ako imate 15-20 godina, ste imali recimo Baltički prostor, Višegradski prostor, Višegradski region, sad je prva sledeća velika stvar, taj Balkanski region i naša ekonomija ubrzano raste, tako da u ovom trenutku ne postoji ni jedna bolja unutrašnja investicija nego investirati u naš sobstveni region. Dakle, to imamo sve dok smo toga svaki dan. Srbija je samo prošle godine pre 3 milijarde investicija ostvarila više nego sve zemlje regiona. Zajedno, dakle, u tom smislu to je jedan pozitivni znak. U tom smislu veoma je važno da poguramo naše vlade, što mi kao poslovna zajednica i činimo. Imamo jednu regionalnu privrednu komoru preko 100.000 preduzeća. Osnovali smo jedan poslovni savet sa 16 glavnih regionalnih kompanija koje su se pridružile. Oni imaju zajedno preko 3 milijarde dolara prihoda. Na taj način oni direktno lobiraju sa vladama i sa Evropskom komisijom. I sledeće je da tražimo da Brisel promeni svoj pristup u proceni proširenja Zapadnog Balkana. Dakle, tražimo da nas tretiraju kao jedan suštinski deo šire evropske ekonomske zone. Mi smo svi međusobno vezani, mi svi izvozimo preko 80% izvoza u Evropsku uniju, većina našeg uvoza iz Evropske unije, spoljne direktne investicije uglavnom dolazi iz zemalja Evropske unije, dakle u tom smislu želimo da poguramo Brisel, da nam dopusti da primenimo ono što zemlje regiona smatraju za shodno, i da to sinhronizujemo sa Evropskom unijom na takav način da to možemo da primenimo standarde Evropske unije širom regiona, ne da se to ide od jedne zemlje do druge i da čekamo punopravno članstvo. U tom smislu Evropska unija mora još jedan put da potvrdi da smo deo buduće Evrope i evropske ekonomske zone, a ne da nas tretira kao zemlje Azije, treće zemlje, što sad Evropska unija čini u dosta situacija. Dakle, eto, to je ta ideja iza te jedne zajedničkog jedinstvenog tržišta, iza te inicijative poslovne zajednice. Takođe, postoji jedna jasna poruka poslovne zajednice kad je reč o euroatlantskim integracijama. Oni su svi apsolutno zainteresovani sa naše tačke stanovišta. Članstvo u NATO-u takođe znači stabilnost i napredak i za ceo region i nešto što će u krajnjoj liniji biti vrlo korisno za naše ekonomije. Dakle, ne možemo da kažemo da smo zadovoljni time što vidimo što da se NATO članstvo i evroatlantske integracije razdvajaju. Videli smo to u Severnoj Makedoniji i u Crnoj Gori, gde nije postojalo jedinstvenog pristupa, gde su jedna i druga zemlja postojale članice NATO, ali to nije poguralo njihovo članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, mislimo da nam treba jasnija podrška u tom smislu. Na tome se trenutno radi i naši planovi, ideje, sva dokumenta koje smo potpisali se sada cirkulišu u pravcu Brisela, vodećih zemalja Nemačke, Francuske, Italije, a takođe se odvijaju i unutrašnji pregovori između Beograda, Prištine, Skoplje, Sarajeva, Podgorice. Imamo, dakle, inicijativu koja je najviše odmakla od svih prethodnih, mini Schengen inicijativa, tri zemlje, Severna Makedonija, Albanija i Srbija su, dakle, potpisale, guramo dalje sa našim sporazumima, dakle našim međusobnim sporazumima i pokušavamo da motivišemo i druge tri zemlje da nam se pridruže u ovoj inicijativi, zato što su one već deo
regionalnih inicijativa kao što je Berlinski proces, koji su u potpunosti komplementarne sa našom inicijativom. Dakle, moramo da idemo brže, da tražimo političku podršku i da budemo svesni da sve ipak prevashodno zavisi od nas. Nije to nešto što nam se donosi iz Brisela ili Vašingtona, to je nešto što mi prevashodno moramo da učinimo sami za sopstvenu dobrobit. Hteo bih da zahvalim Goranu, zato što je on za svog mandata za vreme regionalnog saveta za saradnju učinio puno na uspostavljanju temelja za ovo što mi sad radimo. On je promenio principe saradnje između javnog i privatnog sektora u toj oblasti. Objedinio je mnoge poslovne krugove u regionu. Dakle, na taj način nam je dao podršku i zamajac, jer u ekonomiji postoji jasna motivacija. Uvek moramo da počnemo od zajedničkih interesa. Ne možete da počnete bilo kakvu poslovnu saradnju u kojoj ne postoji zajednički interes. Ostvarenje profita, generisanje novca, dakle, to je jedan zdrav način da se objedini ceo region, ali takođe zdrav način da pošalje poruku Evropskoj uniji, da li zaista želite da i vaša ekonomija ima benefit od ovoga i da pomognemo vašoj privredi ili vaša privreda na ovo jedan ili drugi način povezana sa našim regionom. Eto, toliko od mene. Hvala. And thank you. Hvala Marko i hvala Gorane što ste dopustili da vam priča pre vas. Da, hvala vama. Želim da se zahvalim i Jeleni na pozivu, ali više od toga na ovom savršenom skupu. Drago mi je što vidim Marka, ali drago mi je da vidim i Lazara, s kojim sam radio pre više godina, Bena Hodgesa, koji je odlična priča i cenim njegovu podršku. Nikada nisam upoznao Marka i vas ambasadore, ali cenim doprinos Bugarske kao NATO kontakt ambasade. Hvala na pozivu. Mislim da nije lako, kao što su rekli Ben i Lazar, nije lako organizovati već godinama ovakav događaj. Želim da nastavim o ovome što je Marko objašnjavao i da se vratim na ono što ste vi ostali pričali o bezbednosti. Želim da povežem ekonomsku saradnju sa onime što je već urađeno na polju bezbednosne saradnje. Da probam da pomognem da se ovo razume. Kada pričamo o zajedničkom regionalnom tržištu koje je Lazar objasnio i Marko sada spominje mini Schengen kao inicijativu. Pre samo nekoliko dana u Sofiji, online, koje je održano uz pomoć Severne Makedonije i Bugarske, šest zemalja se dogovorilo da formira zajedničko regionalno tržište. Postoji program, postoji akcijni plan, dokument od 20-30 strana koji se odnosi na ovo regionalno tržište. Dakle, svih šest ekonomija se tu dogovorilo. Priča se o razmeni dobara, ljudi, o saradnji, o usaglašavanju sa standardima i pravilima Evropske unije, da bi se tržište Zapadnog Balkana integrisalo u digitalno tržište Evropske unije i takođe u oblasti industrije i inovacija. Međutim, ono što je Marko spominjao u okviru mini Schengena jeste da idemo još brže i da ovi koraci budu brži i konkretniji. Dakle, praktični koraci. Ovo je da bismo, samo da razumemo šta je ovo. Dakle, svi su za regionalno tržište i dakle imamo, kažemo da smo deo
mini Schengen inicijative i zadatak ovoga jeste da se sve ovo što sam naveo angažuje u jedno zajedničko tržište, ali možemo da idemo još brže. I mislim da ovu poruku treba da čuju oni koji i dalje oklevaju da li da podrže ili ne mini Schengen. Dogovorili su se u suštini o svim elementima, sad je bitno samo razmatrati da postupamo brže kada je u pitanju trgovina. I ovo je, dakle, bitno je da razumemo šta je ovo. Mislim da je ovo veliki uspeh. I želim da kažem da već postoji infrastruktura kada je u pitanju bezbednosna saradnja u regionu, što se tiče NATO-a i razgovora o evropskoj bezbednosti. Na regionalnom nivou već postoji organ koji širi ovu saradnju dalje od ovih šest pitanja i uključuje dalje od ovih šest zemalja uključuje i Rumuniju i Bugarsku u tržište. Dakle, uključuje zemlje koje su članice Evropske unije i NATO-a. Dakle, postoji druge platforme koje uključuju direktno okruženje, što znači zemlje koje su članice NATO-a i Evropske unije. I postoji dosta saradnje na polju vojno-obaveštajnih pitanja. I postoji veliki korak napred koji je nedavno načinjen uz punu podršku Evropske unije pod imenom interno bezbednostno upravljanje. Dakle, ovo je nešto što ima tri važna stuba na kojima se zasniva. Jedan jeste da inicijativa za borbu protiv terorizma Zapadnog Balkana. Druga je borba protiv velikih ozbiljnih zločina. A treći stub jeste inicijative za bezbednost granica. Tako da ovo je finansijski i logistički podržano od strane Evropske unije, spaja svih šest zemalja i ubraja ih u bezbednostnu saradnju kojom upravlja Evropska unija. Tako da sam to hteo da podelim sa vama. Treba još da vidimo kako će možemo da vidimo kako je regionalna saradnja u polju bezbednosti povezana sa saradnjom u oblasti ekonomije. I mislim da treba da jedno ide uz drugo. Moramo da nastavimo i regionalno i ekonomsku saradnju i političku i bezbednostnu saradnju. Sve ove odluke su i Marko je bio veoma značajan za donošenje mnogih od njih i one ne bi bile moguće da nije bilo jako vođstvo i da nije postojala politička volja da se ovo sprovede u praksi. Sve ovo se dešava i postoji jedno veliko pitanje koje je nerešeno do sada, a to, dakle, postoje pitanja koja moraju da se reše. Videli smo velika dešavanja kada je u pitanju rešavanje i imena Severne Makedonije. Mislim da u ovom regionu će i ekonomska i bezbednostna saradnja pomoći liderima u regionu da donesu rešenja drugih pitanja. Ja sam veoma pozitivan kad je ovo pitanje, ali da bi se to desilo, mislim da je potrebno obavestiti one koji su skeptični oko toga da li da se uključe ili ne. I ja mislim da ovo mora da se uradi. Ja sam bio deo vlade koja je odlučila da u Haški tribunal isporuči bivše načelnike generalštaba i predsednike. Ovo su veoma teške odluke. Možda odluke koje ne podržava većina ljudi. Ali ovo jeste bilo političko vođstvo i bilo je moguće. Mislim da oni koji oklevaju da se uključe ovu vrstu saradnje sa međunarodnim tribunalima, da bi oni trebalo da razmisle dva put i da bi bilo bolje da donesu pozitivnu odluku, bez obzira na to koliko je ovo izazovno, zato što ova vrsta saradnje pruža mogućnost da se ubrza
ovaj politički proces kada su u pitanju nerešena pitanja i treba da budemo pozitivniji u pogledu kompleksnijih pitanja bezbednosne saradnje u regionu. Tako da hajde da budemo pozitivni. Ben, biste insistirali, kad ste ovo rekli, ja u potpunosti podržavam, da treba da postoji zajednički poduhvat između Evropske unije i NATO-a. Potrebna je transatlantska saradnja i da budemo otvoreni, postoje partneri, mislim da je to spomenuto, postoje drugi geopolitički igrači i ajde da probamo da sa njima isto unapredimo saradnju, ali postoji prilika da sa njima radimo, ali potrebno je liderstvo iz Brisela i ovde ću da stanem i volio bih da čujem i vaše mišljenje o ovome. Hvala što ste povezali ekonomsku saradnju i značajne korake koje su preduzete u ekonomskoj oblasti sa bezbednostnom saradnjom. Mislim da je to nešto što je posebno zanimljivo, na što se kasnije možemo nadovezati. I pre nego što to budemo radili, zamolio bi našeg poslednjeg govornika, gospodina Vlajkova, njegovu ekscelenciju Vlajkova, ambasadora Bugarske u Srbiji, da nam se obrati. Hvala, Kristofere. Čestitam Centru za evroatlantske studije, Jeleni Milić, što su ovo organizovali u ovoj veoma kompleksnoj situaciji. Gledao sam pažljivo i prethodne debate, kao i ovu. Tako da moram da kažem da sam puno toga čuo što sam ja želeo da kažem, ali s druge strane to mi omogućava da se ja usmerim na samo one teme koje su me posebno zanimljive. Imam prednost da budem ambasador susedne zemlje pre svega, a drugo da dolazim iz zemlje koja je članica i Evropske unije i NATO-a. Pa ću da se ne dovežem na ono što je ambasador Comănescu rekao, da od deklaracije u Solunu nijedna zemlja Zapadnog Balkana se nije pridružila Evropskoj uniji. Pričat ću kasnije o NATO, ali krenut ću od Evropske unije. Pa sam hteo da naglasim, a da sam siguran da već svi znate, da je tokom našeg predsedništva Savetom Evropske unije 2018. godine Bugarska je uspela da skrene pažnju evropskim institucijama i zemljama članicama da vrati na agendu pitanje Zapadnog Balkana i članstva zemalja Zapadnog Balkana i veliko mi zadovoljstvo što smo uspeli u tome da ubedimo naše partnere da se ovo opet stavi na agendu, da visoko na agendu, jer Evropska unija mora da bude krajnji cilj svih zemalja, dakle, Zapadnog Balkana, i drago mi je da se to nastavilo i kasnije, pa sve do hrvatskog predsjedništva. Evropska unija je počela da primenjuje neke programe, neke procese koji će ubrzati članstvo regiona u Evropskoj uniji, ali takođe je posebno važno pomenuti da se same zemlje nisu sedele i čekale, već su same započele neke svoje procese integracije. U toku našeg predsedavanja Berlinskim procesom zajedno sa Severnom Makedonijom, mi smo se još jednom pozvali na to da zemlje regiona moraju da se dalje povezuju i da se s druge strane ceo region intenzivnije povezuje sa Evropskom unijom. Tako da smo veoma zadovoljni što je taj prioritet, ta pitanje konektiviteta, povezivanja, ponovo vraćen na agendu.
Naravno, kad govorimo o povezivanju, postoje različite oblasti u kojima možemo govoriti o povezivanju infrastrukture, povezivanje među ljudima, na mladim ljudima pre svega, povezivanje među privrednicima. Čuli smo rezultate ispitivanja javnog mnjenja, dakle, pitanje povezivanja među ljudima je izuzetno važno. Evropska unija je ponovo stavila fokus na Zapadni Balkan, Srbiju, pogotovo kao jedan od najvećih zemalja regiona. I kao što gospodin Sivanović pomenuo, od januara 2021. moja ambasada će biti kontakt tačka za NATO u Srbiji. Prvi put Bugarska će biti kontakt tačka, dakle, jedna zapadno-balkanska zemlja. Dakle, u tom smislu imam zaista veliko zadovoljstvo. Da to najavim, mi imamo odličnu saradnju sa NATO misijom, pogotovo sa generalom Tomazo Vitalajom i njegovim osobljem. I spremamo se veoma pažljivo u tim pripremama. Veoma nam je važno da sa našim srpskim partnerima prodiskutujemo koja su njihova očekivanja od naše uloge kontakt tačke. Dakle, i sa njima već pregovaramo o tome i usaglašavamo naše stavove. Veoma je važno ne samo zbog toga što ćemo biti kontakt tačka od naredne dve godine, već uopšteno govoreći, veoma je važno da imamo jedno novo razumevanje u srpskom društvu šta je to NATO i koja je njegova uloga. General Ben Hodžić je govorio o tome da je Srbija sada sasvim drugačija zemlja nego pre 20 godina. Odigrale su se mnoge pozitivne promene. I moram takođe da dodam još nešto. Srbija je na putu ka Evropskoj uniji. Odvijaju se pregovori. Puno je poglavlje otvoreno i diskutuje se trenutno i o novim poglavljima. Ali treba da podcrtamo da su vrednosti Evropske unije i NATO praktično iste. Demokratija, vladavina prava, ljudska prava, dobrosusedski odnosi. Dakle, ako Srbija i druge zemlje Zapadnog Balkana prihvataju vrednosti Evropske unije, one automatski usvajaju vrednosti NATO s obzirom da su one potpuno iste. Dakle, kad govorimo o NATO i Srbiji, važno je kako političari objašnjavaju javnosti vezu između tih proklamovanih vrednosti. Bilo mi je jako drago da čujem na prethodnom panelu cifre koje dokazuju da 54% srpske javnosti ima negativne stave o NATO kao organizaciji, međutim, s druge strane, 23% građana ima negativan stav kad je reč o saradnji između NATO-a i Srbije. Dakle, vidimo da tu postoji jasna razlika od 20% koja puno govori. Dakle, postoji puno prostora da se promeni javno mnjenje. Čuli smo na prethodnom panelu da je predsedavajuća odbora za spoljne poslove naglasila da je, recimo, eto, Srbija ima jako prijateljski odnos prema Italiji. Italija je bila jedna od zemalja članice NATO-a koja je bombardovala Srbiju 1999. godine. Dakle, očito postoji diferencijacija u shvatanju šta je članstvo, šta je saradnja i uloga pojedinačnih zemalja članica u NATO-u kao potencijalnih partnera. Mislim da je veoma važno da sarađujemo sa srpskom javnošću, da desiminiramo prave informacije, činjenične podatke. Mislim, na početku je i u mojoj zemlji priča o NATO-u bila maltene zabranjena.
Ministar spoljnih poslova je u to vreme po prvi put pomenuo reč NATO i da bi trebali da se od 1990. podnesemo zahtev za članstvo u NATO. Njegova parlamentarna grupa je odmah izašla sa izjavom da je to njegovo lično mišljenje, da oni ne stoji iza toga. 1997. godine smo već podneli zahtev za članstvo. Dakle, nije postojao konsenzus ni u Bugarskoj članstvu u NATO-u, ali eto, trebalo je 7 godina da dođe do tog jednog opšteg konsenzusa i do konačnog članstva u NATO. Bilo je to praktično paradoks da je vođa socijalističke partije koja je bio protiv NATO-a je vrlo aktivan krajem 90. On je na kraju bio predsednik koji je potpisao članstvo u NATO. Evo, navodim vam to iz iskustva svoje zemlje, jer je važno ostvariti takav konsenzus. Konsenzus između političara i javnosti. Mi apsolutno cenimo činjenicu da je Srbija vojno neutralna, i to je jasno, ali s druge strane podržavamo naravno saradnju između NATO i Srbije i zalažemo se da se ta saradnja još više proširi. Dakle, još jedno da pomenem gospodina Marka Di Paola koji je govorio o brojevima koji reflektuju ovu uspešnu saradnju. Tako da se unapred radujem što će naša ambasada naredne dve godine biti kontakt tačka NATO-a u Srbiji i što ćemo imati priliku da učinimo ovu saradnju još praktičnijom kako bi ljudi shvatili koji je smisao te vrste saradnje. Veoma je važno da građani Srbije, društvo Srbije razume da NATO jedna organizacija koja je vrlo korisna za običnog čoveka. I već smo govorili o nekim konkretnim stvarima, recimo kao što su prirodne katastrofe, druge vrste kriza, naučna istraživanja, obuka novinara, recimo, pružanje znanja novinarima kako bi oni kroz medije na bolji način prezentovali činjenice, kako bi građani videli korist od saradnje, da je zapravo ta korist zajednička, međusobna. Pričala sam o javnoj diplomatiji, koja je takođe veoma važna. Javna diplomatija će biti jedan deo naših napora u naredne dve godine na promovisanju NATO-a. Neophodno je, dakle, imati saradnju, ali i objasniti građanima saradnju i njen značaj. I mislim da je takođe važno kako će nevladine organizacije sarađivati i koja će biti njihova uloga u tome. Mi imamo vrlo konkretne ideje i uložili smo konkretne napore i siguran sam da ćemo nastaviti dalje u tom smislu. Hvala najlepše. Hvala. Teško je biti poslednji u grupi ovakvih stručnjaka i još teže je biti poslednji govornik nekog dana. Tako da ću da započnem time što ću vam postaviti pitanje kao nagradu za to što ste to uradili. Ovo će u stvari biti pitanje za sve. Pričali ste o značaju procesa promjena mišljenja i percepcija. I važno je shvatiti da je to proces. To nije nešto što se menja preko noći. Mislim da smo igrali praktični bingo ove večeri i svako je pričao o praktičnim aspektima odnosa Srbije i Evroatlantske zajednice. Želim da se osvrnem na to. Profesor,
ambasadore, prvo ste pričali o tome da je neophodno integrisati Zapadni Balkan za Evropsku uniju. General Hodžić je pričao o značaju lokacije Zapadnog Balkana, koji je ključ ka Crnom moru. Dakle, iz bugarske i rumunske perspektive, kako gledamo na ovo iz te praktične perspektive i integrišemo Srbiju izvan šest zemalja Zapadnog Balkana, imajući u vidu da su Grčka, Mađarska, Rumunija, Bugarska svi deo evroatlantskog prostora. Kakvu ulogu vi igrate u integrisanju ne samo Zapadnog Balkana, već konkretno Srbije? Ambasador Vlajkov. Ako sam ja shvatio pitanje, je i se odnosi i na mene, tako da u mom uvodnom izlaganju pričao sam o tri ugla gledanja stvari i jedan je uloga zemalja članica Evropske unije ili NATO-a koji se graniče sa zemljama Zapadnog Balkana. Pre svega mislim da mi možemo da pomognemo zemljama na osnovu sopstvenog iskustva. Možemo da pomognemo zemljama u regionu da pronađu najbolje načine da se pripreme za članstvo. Bilo to članstvo u Evropskoj uniji ili u NATO-u za zemlje koje žele da se učlane. I želim da napomenem jednu stvar. Kada kažem da im pomognemo u pripremama, ne mislim nužno, verujte mi, bio sam direktno uključen u put ka članstvu Rumunije u obe organizacije i mislim da je važno videti šta nije bilo kako treba, koje greške su napravljene. Jer gledam sada slučaj moje zemlje. I 13, skoro 14 godina od kako smo postali članice Evropske unije i dalje postoje stvari koje su mogle i trebalo je da budu urađene pre pristupanja. Tako da bismo bili sposobni da u najvećoj meri dobijamo korist od toga što smo članice. To je jedan aspekt koji želim da istaknem. A drugo, kao što sam već rekao, svi mi ovde, neki značajni projekti unutar Evropske unije su u pitanju, ali kao kad je u pitanju infrastruktura, možete videti to i u NATO, zemlje kao što je moja zemlja i drugi direktni susedi Zapadnog Balkana, trebalo bi da rade više ka tome da bi uključili ove zemlje u evropske projekte. Spomenuo sam dva projekta i veoma važan je Evropska strategija za Dunavski region. Srbija je deo ovoga. Tu su Hrvatska, Rumunija, Mađarska, Bugarska. Mislim da sve ove zemlje koje su povezane sa Srbijom, da bi trebalo da jače rade ka tome da se transformiše Dunav u pravi transportni i logistički koridor u Evropi. I mislim da možemo da pričamo o našim iskustvima kao članice NATO-a. I što se tiče Rumunije, verovatno i drugih zemalja, mislim da mogu da pružim stručno znanje
o tome kako i šta raditi i kako da doprinesem jačanju transatlantske veze kroz jače integrisanje zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju i u bezbednostne aspekte zemalja koje ne žele nužno da budu članice NATO-a, ali mislim da bi to pomoglo i za budućnost kada se osetljivosti, inercije i druge stvari mogu prevazići. Hvala. Za ambasadora Vlajkova, pričali ste o procesu promene percepcije i na kraju ste spomenuli značaj javne diplomatije, činjenicu da je bugarska ambasada ili vlada bugarske želi da se fokusira na javnu diplomatiju. Da li je to nešto što ćete preduzimati kao kontakt ambasada NATO-a ili želite možda da pričate više o ulozi nevladinih organizacija u tome? Hvala. Neće ovo biti napori samo moje ambasade, ovo će biti zajednički napori. I saveznika NATO-a i kancelarije u Beogradu i naravno sa našim srpskim partnerima. Više puta sam spomenuo da je potrebno i mislim da će biti veoma korisno sarađivati sa našim srpskim partnerima. Mislim da moramo zajedno da radimo na ovome kako bismo nekako promenili ili počeli sporo da menjamo narative u srpskom društvu, narative o NATO-u. Više puta je spomenuto da je trend pozitivan i vidljiv, ali jedna razlika je ta što pogled političara i pogled ljudi u civilnom društvu i rezultati anketa, tu postoji gap i moramo da nekako da suzimo i smanjimo tu taj jaz. Što se tiče javne diplomatije, ono što ja imam na umu jeste da moramo da radimo u smeru povećanja poverenja. Ono na što mislim jeste da ćemo imati jedan od najvećih problema koji u poslednjih 5 do 10 godina, ne samo ovde u regionu, već u Evropi i verovatno i celom svetu, to je hibridni rat. I imat ćemo mnogo problema, čak i u Bugarskoj, koja je članica Evropske unije i NATO-a. Imamo blisku saradnju između Evropske unije i NATO-a u pogledu borbe sa hibridnim ratom. I u Bugarskoj, na primjer, imamo, ne samo u Bugarskoj, ali imamo mnogo kanala koji su i sajtova koji su posvećeni fake newsu, samo lažnim informacijama. Isto postoji i u Srbiji. Morat ćemo da predstavimo istinu, realnu situaciju i da nekako pomognemo u borbi protiv ovih različitih primera hibridnog ratovanja. Ja se u potpunosti slažem sa, kada smo pričali o faktorima konkurencije na Balkanu, mislim da je general spomenuo to. Slažem se da je u pitanju pravo jedno takmičenje i mislim da ono nije samo u pogledu ekonomije ili bezbednosti. Ovo je konkurencija i takmičenje oko ljudi. Ko će da preuzme ljude, da utiče na njihovo mišljenje, da li će da ih usmerava u jednom ili u drugom smeru. I zato mislim da je odgovornost političara ovde u Srbiji veoma velika. Oni treba da rade na ome i verujem da imamo pozitivan trend i nadam se da mislim da je najvažnije ne gledati u prošlost, već gledati u budućnost i ka našoj budućoj saradnji. Imamo novu skupštinu u Srbiji, imamo novu vladu i imamo situaciju u skupštini da ne postoje članovi u vladi koji su protiv Evropske unije.
a u prošloj skupštini je bilo toga. Ovo je velika prilika. Ovo je prilika da, kao što sam spomenuo, da radimo na tome da ubedimo ljude u vrednosti, u zajedničke vrednosti u Srbiji, u Evropskoj uniji, u NATO-u. Imajući u vidu kombinaciju svih ovih faktora, javno mnjenje će početi polako da se menja i ja mislim da je veoma važna uloga nevladinih organizacija civilnog društva. Ovo je nešto što je veoma važno bilo u mojoj zemlji, u Rumuniji, u drugim bivšim komunističkim zemljama. Izgradnja civilnog društva je svuda bila važna. Podrška koju su nevladine organizacije dobile od spoljnih izvora, Evropske unije, NATO i tako dalje, to je bio najbolji način da se dopre do umova ljudi. I ovaj hibridni rat je rat oko mišljenja ljudi. I ako pogledamo sada kakva je situacija i pre 20 godina, ako pogledamo propagandu političkih snaga koje nisu sada aktivne, mogu da kažem da je veoma teško raditi na ome i javna diplomatija mora da pomogne da se ljudima predstavi stvarna situacija, da se predstave koristi, da se predstavi šta je dobro za njih. I ovaj, u sledeće dve godine ćemo raditi zajedno sa našim partnerima iz NATO vojne kancelarije u Beogradu i sa partnerima iz Srbije. Radit ćemo upravo na ovome da predstavljamo ljudima praktičnu upotrebu saradnje sa NATO-om. Evo samo par stvari. Značaj poverenja, značaj toga da se ne živi u prošlosti. Daću reč generalu Hodžesu i vi ste govorili o tome, to je bila jedna od vaših ključnih delova vašeg doprinosa. Činjenica je da moramo da ostavimo prostora stranama, da ne držimo lekcije lokalnim političarima i da sve gledamo kroz te naočare 90. godine. Ambasador je govorio o istini. 90. su bile jedna iznimna situacija, po mom mišljenju. Dakle, kako da osiguramo da taj period, istorijski period, toliko ne opterećuje sadašnju perspektivu sagledavanja situacije? Razumem, mada mislim da je loša odluka, da se u centru Beograda još uvek drži ova poluporušena zgrada koja podseća na sve na bombardovanje od pre 20 godina i da je ta zgrada tu kao maltene spomenik bombardovanju. Ne znam koliko je to dobro. U sred Berlina, naravno, imaju crkvu koja je porušena u Drugom svetskom ratu, ali to je podsjećanje na njih samih, na njihovu nacističku prošlost, pa u tom smislu su oni odlučili da je drže kao neke vrste memorijala. A zgrada u Beogradu se drži u tom stanju da podsjeća građane kako su bili nagrabusili od NATO-a. Dakle, drugi primer je reka Dunav. Kako Srbija može da ima koristi od reke Dunav? Zapravo nema nikakve, sem povremenog broda punog penzionera koji idu na obilazak Dunava. Mislim da privredni razvoj od Dunava je 10% od onog što bi zapravo trebao da bude. Gruzija, Rumunija su sada centralne luke, tako da zapravo trgovina koja se odvija u pravcu Konstance do Crnog mora ne ide preko Dunava, preko Beograda, preko srpskih luka. Dakle, ne čini se ništa na tome. Mislim da jednostavno
iako su uspostavljene neke organizacije, one jednostavno nemaju podršku. Međutim, Rusija i dalje ima svoje mesto u Dunavskoj komisiji. Evo, ja gledam mapu, ja ne vidim ovde da Dunav teče kroz Rusiju. Zašto je Rusija još uvek u Dunavskoj komisiji i zašto se Dunavska komisija kao zvaničan jezik ima engleski i francuski? Dakle, jednoga dana će mladi ljudi u Srbiji reći, sad nam je već dosta, nećemo više da gledamo u ovu porušenu zgradu i nećemo da nam taj albatros prelepog Dunava visi oko vrata, zato što izgleda nikom nije stalo do nas. Evo daću onda Gorenu i Marku šansu da i oni kažu nešto za kraj i da se fokusiraju na praktične korake napred iz njihove sobstvene perspektive. Marko, možeš ti da počneš, pa onda... Ne, mislim da Marko u ovom trenutku nije tu. Mislim da mi je poslao poruku, pa ću ja da preuzmem njegovo mesto. I nadovezat ću se na ono o čemu je Lazar govorio i ono o čemu je Ben govorio detaljnije, konkretno za Dunav. Postoji jedan neiskorišćeni potencijal u svakom smislu, ne samo za Srbiju, već i za mnoge druge podunavske zemlje. Svi znate da je najduži deo reke Dunav protiče kroz Srbiju. Ja bih u tom smislu hteo da zaobiđem uopšte tu temu NATO-a i bezbednosne saradnje sa NATO-om, verovatno sam ja kriv što sam branio svoju zemlju u toku NATO bombardovanja, tako da u tom smislu ja sam potpuno senzitivan kad govorim o ovoj priči. Treba da iskoristim inicijativu Tri mora i da je kao da nametnem i priču o Dunavu kao jednoj evropskom resursu u smislu vode, u smislu privrednog saradnje i u smislu potrebe da se osmisli jedan model saradnje u bezbednostnom smislu koji će olakšati da zemlje Podunavlja se međusobno sarađuju. To su zemlje koje su, mnoge od njih, zemlje članice NATO-a i Evropske unije. Ta reka je naš život, naša sloboda, privredna šansa koja je neiskorišćena u dovoljnoj meri. Naravno, razmišljamo o Dunavu kao neku makroregionalnu strategiju u kojoj nikad nisu uložena sredstva. Svi ambasador Latko Lazar su potpuno svesni da je makroregionalna strategija usvojena tako da se baš ne ulože neke stvarne sredstva u nju, što je šteta. Jer to jeste jedna oblast koja je mogla biti daleko bolje iskorišćena i pričamo o Dunavskoj makroregionalnoj strategiji. Mnogo više se trebalo učiniti jer nas je ona sve objedinila i učinila lakšim za sve nas da se aktivnije uključimo u različite formate saradnje, uključujući bezbednostno. Dakle, bezbednostna saradnja duž zemalja Dunava kao ekonomsko srce Evrope sigurno bi i povećala vizibilnost Srbije, poziciju Srbije u saradnji sa NATO zemljama članicama i dala joj šanse za ekonomski razvoj. Izvini, Marko, što si čekao toliko dugo i strpljivo. Mnogo toga sam naučio slušajući sve vas. Ne zaslužujem ja da završim, ali hvala, bit ću kratak. Internacionalni, međunarodni odnosi, privredni uspeh, sve to zavisi od poverenja. Poverenje je nešto što se dešava u kognitivnom domenu.
strateška komunikacija može biti važna, ali najvažnija strateška komunikacija jeste da dela moraju da prate reči, tako da bih stavio naglasak na praktičnu saradnju. I svim slušalcima bih predložio, isto kao što predlažem ili kolegama na poslu, nema prečice. Jednostavno svakog dana moramo da napredujemo i nekada nećemo uspeti, nekada Srbija neće uspeti i jednostavno moramo da budemo fleksibilni i da razvijamo poverenje i mislim da tako povezujemo praktično sa privrednim. Hvala i hvala još jednom na centru na ovom odličnom događaju. Hvala vama, to je bilo odlično, on bio odličan za završetak. Kao što rekao ambasador Vlajkov, ovo je proces. Mark, hvala što si to istakao. I nastavit ćemo. Malo pregazili smo nekoliko minuta, ali ovo je kraj za danas. Sutra počinjemo u 3 popodne. Tako da vidimo se tada. Želim da se zahvalim Jeleni, Centru za evroatlantske studije. Sedimo ovde ispred ovog svetla, ali ima mnogo ljudi ovde koji omogućavaju ovo, Anđa i svi vi. I hvala vam puno i vidimo se sutra.